Ćao, zdravo svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u nov serijal koji sad počinjemo. Nadam se da će vam se svima svidjeti. Description će biti dole ili below. Sad krećemo na lokaciju kod mog drugara Gorana Matića, koji ćete vidjeti sa čime se bavi i od kada se bavi s time, jel? U suštini u ovom novom serijalu ćete upoznati male i srednje preduzeća, kako funkcionišu, otkad postoje i tako tamo, samo te osnovne stvari. Znači idemo sve drugarski. Nadam se da će vam se svidjeti, da će vam biti interesantno. Pa ajde da krenemo. Evo, znači nalazimo se u molu. Idemo ulicom Maršala Tita. Tu kad stignemo do zadnje ulice, skrenemo desno i ulazimo, sad ću da vam kažem, u ulicu Vuka Karadžića. U ulici Vuka Karadžića idemo polako i sa leve strane ćemo imati cilj, tamo gdje smo stigli. Evo ga, sad parkiramo tu, ima lepo parkirno mjesto. Stigli smo. Samo da nas ne ujede. Dobar dan. Gdje si, domaćine? Uživam sad. Pozdrav gledalce. Ćao. Šta radiš? Uvijek nešto radiš. Sad sam šao, ovdje završao. Aha, super. Oho, daj da vidim sad. Sam... Ako ne peče. Nije, dobre. Ču, jako lepo. Stvarno je oštra slika. Sad si završio? Sad je na ovom momentu završen. Super. Idem. Stigo ti ja. I sad staj kapu. Važi. Znači onda ima posebno za rođendane, onda imaš šta za firme, je li tako? Jasno. Da. Evo, rođendane, hoću da budem pristupačan svima. Razumeš, da ne naplaćujem, ne znam ja, jako puno para, da ne uzimam od ljudi. Da. Da budem pristupačan. Pa normalno, treba i da kreneš nekako, je li tako? A kaži mi, ovo ti je štampač ili šta je to? Ne, to je tegla. Aha. A ovo mi je štampač. Evo, hoćeš to moći malo pokazati poslije? Hoću. A ovo? Ovo mi je štampač za pamuk. Aha, i sad kako ovo funkcioniše? Šta Foliju ubacuješ? imam koja prolazi kroz njega. I onda preslikam na majicu pod temperaturom od 150 stepeni. Znači možda peglaš majicu, neće ti lepiti ovaj. Aha, i ovdje ulaze boje, jel? Da. Ekstra. Aha, vidim, ovdje gore su ti spremljeni. I kako brzo ona to radi? Pa, ovo je sad novi štampač ima se stvari. Sad sam ga menjao, on mi uradim 5 minuta, 3 format foliju. Aha. A ovo dole? Vidim nešto 3D. Ja, to mi je pegla za šolje. Šolje, tanjire. Šta, ubaciš ovdje i? Da. I kako se zove... Ona suši ili? Peče. Aha. A ovo su mi silikoni koji ide preko šolje. Aha, da bi ga zaštitio, jel? Da bi stegao. Da bi dobio otisak. Bukvalno ti sve ručni, ideš pojedinačno. Aha. Razumeš? Ja ih štampam na onom malom štampaču. Dobro. Na papir. Ovako. Dobijem. Onda imaš posebnu traku koju lepiš na šolje. Oko šolje ga zalepim i silikon stavim i nju zagrem na 180 stepeni i pečem.
Ekstra. I tu onda imaš 1000 pranja. Znači ovako si i ovo radio, jel tako? Da. I za to 1000 pranja možeš da odradiš sa šoljom. I neće biti ništa. Neće biti ništa, da. Super. Tako piše po specifikacijama, to su posebne šolje, to nisu obične šolje. Da. To posebno stižu šolje za sublimaciju. Ne možeš svaku šolju, ne možeš svaki tanjir. Da vidimo šta imamo. Šta ja sad treba da gledam? Sad ću početi štampaš da radi. Super, da vidimo. Evo ga, ide, jel? Sad ću sam da ga učita. Pošto ga sad prebacimo u štampač. Aha. Njegov program. I sad gde ja treba da pratim? Tamo gore ili gde? Poslije će on početi ovdje dole da izlazi. Aha, vidim koji deo on radi. Sada štamp. To onaj laserski, kako ovo zovu? Koji štampač? Nije, ovo stvari ja idem da li laserski ili koji je. Kaži digitalni. Jer ovo je bukvalno sliker radi. Ovo su ti profesionalni štampači. Da. Samo što ih mi preklapujemo u DTF. Za štamp. Jer on bi trebao bukvalno da radi samo papir. Znaš. A si ti rešio na drugi način. I to se... Pa vidiš, odmah se primeti da smo u Srbiji. I to se naknadno plaća. Da se snalazimo, jel? Sad ja ovdje vidim, jedan deo je u boji, jel? Jeste. I šta sad ona to prepucava, tu boju? Da, bijela mora da im ide gore, to mi je podloga, zato što letim na tamnim majicama. A kad radiš na bijelim majicama, onda ne treba podloga. Jasno. Znači on sad vuče na ovo još i podlogu, jel tako? Jasno. I to je taj deo što ja vidim, ono iza. Da. Dobro je krenuo. I koliko traju ove farbe? To se ovdje? Da, ovdje ga punim. To su mi samo lažni čakovi. Znači tamo puniš? Tamo punim, da. I koliko brzo pojede? Dobro, sve zavisi verovatno od... Zavisi od kvadrata. To idemo na kvadrate. Znači jedna stranica od A4, onda zna ovako da potraje 3-4 minute, jel? Ovo je A3. Daću. Aha, na A3 ide sad, da. Na A3. Oko 5-6 minuta mu treba. To ti je jedna majica. I koja je to slika sad? Ovo što je tamo, jel? Tamo je što. Aha. Tamo pa ide sušenje i to, pa onda ide tek na majicu. I ovo koliko puta možeš iskoristiti? Jednom, to se baca. Stvarno? Da. Svaku foliju. Znači svaku pojedinačno moraš ovako po 5-6 minuta? Da. I to na jednu majicu i jedan ide? Jedan ide. I odmah bacaš? Bacaš. Zavisi od veličine štampe, mogu ja da uklopim ako ti neki mali logovi, onda uklopim 4-5 majica. Da, onda ti stane toliko loga, da, ali to je jasno. Ali sada ovo što sam dobio, znači, uklopila se u jednu majicu. Pa boga mi onda ovo vremenski, kad ti kažu evo ti za 1000 majica, to potraje. Znaš. Ma ne, prethodno mi je bio 35 minuta. Oj. Pa da, to sve zavisi, jel, od koliko imaš grafiku, jel? Isto. Od štampača. Od štampača, ovo je brz. Od njegove glave. Evo, ovo je veća glava, ova ti je glava 1000 evra. A ona mi je bila glava 300 evra. Kad crkne. Da. Znaš. Sad, što kaže, svi mi molimo Boga da ne crkne glava, da izdrži bar godinu dana, godinu i da vrati pare svoje. Jel ovo su drugačije boje, znaš. Čudo neviđeno. Znači nije to baš kao što
ostali misle da pritisneš dugme, staviš majicu i da je to gotovo, znači treba tu... Dobro, I nije kao sito štampa. pa da, Jer sito štampa ti ide drugačije. sad koja je prednost ovog i od onog sito štampe? Od sito štampe ti je, ovo ti je prednost zato što ovo je kad ga ja zalepim, što možeš prvo da peglaš preko Dobro. štampe. A drugo ti je prednost što možda bukvalno da je mučiš. I to ću ti još I pokazati. neće da se lomi, jel? Neće da se lomi, ona je bukvalno ligan pamuk i kao guma je rastegljiva. Da, da, da. A sito štampu čim povučeš, ona popuca. A kako se ovi ponašaju u mašini za sušenje? Jel ima efekta neki? Nemaš efekta, prvi put pranje na 30 stepeni, posle na 60 stepeni se sve pere. Aha. Bele majice, jedan drugar što radi isto programe, meni na održavanju, on je uzeo njemu jednu majicu, na 20 stepeni pere majicu, posle pa malo jače od pola godine počela tek malo da izbledi štampa. Znači, mogu da jako izdržavaju temperaturu. Da, da, da. Ha. Evo, još malo pa završava, jel? Sad ide prvo sušenje. Ne mogu odmah u prahu da stavim. I to koliko treba da se suši? Pa treba mi 1-2 minuta. Dobro. Prilike da se osuši. Pa onda ide po teglu. Či sad se osušila, jel? Još malo. Crno. Zagremo platformu. I to ide na 150? Da. I koliko je ovo trajalo da vi to sve iskontate? Rođeni, oni su mi za šolje tu neke cake, a sad sam im bukvalno... Znači od svega po nešto pa ste vi morali to sve da sastavite, da probate. Bilo je i škarta da smo Pa kako da ne. I dan danas bude škarta. Da nešto ne odradiš kako treba. Jer sad, znaš, tebi je sad već drugačije, ti gledaš ovu sliku ili ja. Ja ovo još nikad nisam video pa mi je jako interesantno. Lepo, pošto sam dobio škartu folije, sad moram da stavljam papir za pečenje, ja nekad nisam morao. Ba šta si stavljao inače? Moju glatu ovako peglu. Aha. Ali sad su nam stigle škart folije i... Znači, hoće da zalepi. Aha. To mora da se ladi. Sad se odlepi. I opet na pečenje. Aha, znači opet ide. Zato što sad, evo, kisnije sad je gumirano. Da, da, da. Sad kad je uvrtim, sad ide ista procedura, samo duže vrijeme. Koliko to otprilike? 25 sekundi. Pa nije to nešto duže. A ovdje je bilo 15, jel? Da, i to... I onda to je to ušlo i gotovo. Da, sad ga ulivamo unutra u pamuk. I onda suštinski koliko minuta, ajde ovdje ti izađe slika. 5. Dobro, i ovdje imaš oko... Imaš sušenje, imaš zapicanje, a vama ne lajde 10 minuta treba za jednu majicu. Dobro. Znači nije to baš da ide serijski ohohoj kako brzo, jel? Radili smo, ali to drugačije, onda lančano ide. Da, da, da. Onda se prvo te folije srede. Da, vidiš, ona je ušla u svaku poru pamuka. Ajde, sad ćete krenuti kaplot. Dobro. Znači, ona je sad ušla u svaku poru pamuka. Da, da, da.
I sad ti dođeš, Ali sa druge strane se ne vidi, jel tako? ne, Znači nije prešlo skroz. ne vidi. To je super. I sad ti možeš da dođeš, što kažu da je mučiš, da je tegliš i ti Da. kad je opereš, ali ne opet Isto original. originalno. Ne popuca. Da. Super. Znaš, Super. možda je gužvaš i sve, Da. i možeš peglom da prelaziš preko njega. Aha, dobro. Super. Gorane, onda ukratko, samo predstavi svoju firmu, otkad postoji. Goga krojačka radnja, Dobro. postoji godinu i po dana. Bavimo se proizvodnjom majici, trenerica, pidžama, jastuka i usput još štampanje. Jesi ti učeo za ovo ili kako ti se Samo uvuk. Znači ovo radite ti i tvoja supruga, jel tako? Jeste? Zajedno i kako si rekao već godinu i po dana otprilike, jel? Dobro, i kako ste zadovoljni do sad? Pa onako, dobro je. Dobro. I koji su vaši planovi u buduće? Kako vidite svoju firmu za 5 godina, na primjer? Pa, Je li imate nekih mogućnosti za razvoj i tako? trudimo se da razvijamo. Sada ćemo još ove godine još jednu mašinu da uzmemo CNC laser, koji će da seče te još neke delove i da se prave kućni brojevi i tako to. Za graviranje, flaša i toga. Jel vas možemo naći na internetu ili negde? Može se naći na internetu Goran Matić, na Fejsu i na Instagramu MMG Goga, krojačka radnja. Dobro, i bit će naravno i u ovom videu, jel, svi kontakti, informacije Da. i tako, dobro. Ništa, ja se zahvaljujem što sam vam bio gost i što sam mogao da vidim i ispratim sve to. I ako ima neko nekih pitanja u komentu, slobodno pitajte, ja ću da preusmerim na vas, a što se tiče na mene, ja ću da odgovorim, ako dozvolite, jel? Hvala i tebi. Važi. Hvala vam, čao. Ćao.